Imamo tačno dve mogućnosti. Jedna je da ja oštetim vas ili da odradite za mene jedan posao. A kakav posao? Ove ulice, to su granice vašeg reona. Ne prelazite preko. Šta radi ovo? Što mu ne dalo ovo, bre? Šta je bilo, deco? Treba mi saradnik. A ti dobro razmisli da li si ti taj. Mislim da nam se ovako nikad neće namestiti. Sam je. Ako imaš muda, ideš direkt u prvu ligu. Jel imaš? Imam. Momak, dobit ćeš šupalu, jer. Zovu me Šok. Ja sam novi gazda. Sva sreće pa ovo dobro organizovanoj. Pa ko ti je kurac, bre? Jebote, bre, što piš poljom? Jel ima još neku primjedbu?